vidi Anu, a? Ništa više mama, tata. Kapri, dečko, kapri, šta si se smotao? E, lepa, ajde sad jedan Sneško za mene. Jel da su slanovi super? Sneško, dečko, dečko, Sneško! Da li će se neko mene setiti? Frikom sladoledi, vredni sećanja i podsećanja. Nije meni pogledala, kao došli da gledaju životinje.